Pa mi smo desni centar, znači u principu zalažemo se za poštovanje nacionalnog identiteta, naše istorije i zalažemo se za saradnju sa Evropom, ali ne sa Evropskom unijom. Znači, u principu mi nismo protiv Evrope na uvažavanju znači, svih vrednosti, iako vidimo u poslednje vreme, znači, još jedna prednost Evroazijskog saveza gde taj nacionalni moral, odnosno vidite, u Evropi je sad tendencija da se izglasaju zakoni o sklapanju brakova istopolnih. To u Rusiji uopšte nije moguće i u zemljama Evroazijske. Njima je tradicionalno porodica na prvom mestu i u vreme Putina je značajno povećan natalitet i značajno se izdvaja više sredstava za žene koje odluče da rađaju i prvo, i drugo, i treće dete i to se deli na rate, ne daju se pare sve odjednom, nego ono, kad je u pitanju škole, tačno namjenski da bude utrošeno u cilju stvaranja porodice. Kako ocenjujete spoljnu politiku Rusije i Srbije na najvišem nivou? Jeste zadovoljni vi iz stranke? Pa mi u principu smo, što se tiče Rusije, ja sam već naglasio da ona priznaje oficijalnu vlast, da Rusija ne stvara krizna žarišta kao što stvara Amerika. Ona da želi, glatko bi potpalila ovde bure baruta, stvorila neku narandžastu revoluciju. Rusija se protivi, znači, tim međunarodnim nevladinim organizacijama, pokazala se u svetu i donese sad zakon o tačno država, odnosno ministarstvo pravde može da proceni koje su neprijateljske nevladine organizacije. A odgovorujući na vaše pitanje, po meni Rusija je zadovoljna što nisu uvedene sankcije i zadovoljna je u principu što Srbija nije ušla u NATO. Imajući naše dobre odnose koji su uvek bili i tradicionalne i duhovne kroz istoriju od cara Nikolaja. Bili su dobri odnosi u vreme Jelcina, ali Rusija je tad bila na nogama ekonomski i vojno sasvim urušena. Čak su bili prisutni NATO generali tamo u njenoj vojsci i mi nismo u tom periodu mogli očekivati. Rusi su nam omogućili i veoma povoljne uslove kada je u pitanju izvoz naše robe. O da, mi imamo taj bescarinski izvoz i imamo povlašćen položaj i postavlja se pitanje isto i kad bi uveli sankcije mi bi najviše izgubili od tih sankcija. Nama ne bi niko nadoknadio štetu i o malo voća i povrća i drugi proizvod što ide prema Rusiji. Znači, još nešto, mi ako bi ušli u Evropsku uniju, pa mi ne bi mogli da računamo da ćemo imati tako povlašćeni položaj. A pogotovo ako bi ušli u NATO, onda bi i Srbija, onda bi neke rakete bile okrenute, izvinite, rekli su i Sergej Lavrov, da bi morali da budu okrenute i prema Srbiji. Znači, zvanična njihova spoljna politika je u tom delu da mi sami treba da donesemo prava neka rešenja šta je najbolje. I sam Lavrov je rekao, Rusija će biti uvek bezrezervna u Srbiju, ali morate sami da odredite strateške ciljeve i svoju politiku.